Ćao, još uvijek traje Silo Fest. Četvrti dan, treće veče je završeno. Prilikom projekcija u sinoć bio prikazan i domaći film Plava granica. Divan film, pre svega zvučno divan film koji potpuno dočarava ovo jezero i ovaj ambijent. O njegovom festivalskom životu i uspješnom svetu govorit će reditelj filma Ivan Milosavljević. Ili sam rešila predmet? Ne, dobro, sjajno, ne mogu što popamtim imena i prezimena. I Ivanu su mi iz kreativne radionice Valkan poklonili roman Tutanj, modern urban roman mlade autorke iz Vojvodine Sabine Kovač, gde omladina, nažalost, odlazi iz Srbije i pod kojim sve turbulencijama, dramama, strahovima, napušta zemlju, vraća se i tako dalje. Pričat ćemo i o knjigama i o čitanju sa Ivanom. Zdravo Ivane, kako si, kako na Silo Festu, kako su utisci? Super, mislim, na Silo Festu je uvijek zabavno, svakog dana se nešto dešava, svake večeri je živo i program je bogat, pa je zabavno sve vreme festivala. I na sinoć je ponovno prikaz, mislim, ovdje prvi put u matičnom mestu je prikazana Plava granica. Zašto se film zove Plava granica, a jezero je srebrno? Da, pa plava jer se zapravo dešava na Dunavu sve vreme. Film je o jednoj reci, jednom ribaru i mnoštvu želja i snova na jednom graničnom mestu koji jeste i fizička granica između Srbije i Rumunije, ali ja sam nekako posmatrao to i malo drugačije da je to granica dva neka sveta, podzemno, nadzemno i jedno mesto gde se dosta dobro dele. Divno si to prikazao, ja znam da ti baš produkciju montažu. Zaista su zvukovi fenomenalni, potpuno smo se teleportovali, da kažem, premestili, kao da smo bili na, bili smo pored Dunava, a ovo je kao da smo bili na Dunavu. Ko je radio taj deo produkcije? Kolega zadužen za dizajn zvuka je Miloš Drndarević, moj dobar drugi kolega s kojim vrlo često sarađuje. Zanimljivost je što je film, ideja za film nastala zapravo iz tog zvuka. Inicijalno je taj zvuk uz koji sam ja odrastao u parku, družit se sa drugim klincima i mene taj zvuk asocira na neko... Na životno, jel se? Tako je, da neko rasterećnost, neko predutrižnost, neko onako meditativno neko stanje i želeo sam da taj atmosferu, ovu našu ovdje koju mi svaki dan doživljavamo i imamo i na neki način možda i smo navikli već na tako nešto da malo van ovog mesta proširimo, prenesemo, da, i mislim da smo imali apsolutno uspjeh. Film je učestvovao i na drugim festivalima. Jeste, film je... Postigao uspjeh, sve to sve. Jeste, film je sad već na kraju festivalskog života. Svetsku premijeru je imao na festivalu kratkog filma u Busanu. To je jedan od kvalifikacijonih festivala za nagradu Oscar. Nakon toga, toku do dve godine je prikazan na 63-4 festivala u 30 i nešto zemalja. Do sad je osvojio 10 nagrada i bio je prikazivan na raznim meridijanima u širom svetu. Divno. Da li imaš vremena za čitanje? Da li čitaš često? Trudim se da u posljednje vreme nađem sve više vremena. Mogu da kažem da uspevam u tome, da više nego ranije. Da. Da li ti je čitanje pomoglo u tvom poslu? Da li stvaraš slike onako kad čitaš? Da li to da li sigurno da razvija kreativnost vas? Sigurno, da. Mislim, ne znam kako, ali, kako drugi doživljavaju da čitaju, ali od prvog dana kad čitam ja vizualizujem te stvari. Nekako čitanje je kako da kažem, osnova svakog filma, mislim, svaki kreativne radnje filma konkretno, jer nastaje iz tekstualnog predloga koji je zove scenarijo, koji može da nastane iz adaptacije nekog književnog dela, tako da čitanje je sasvim deo procesa mog
stvaranje, jeste kreacije. Za sada nije bilo filma koji je inspirisan nekom knjigom, što se tiče tvog stvaranja, što? Da, pa da, za sada nije, što ne znači da neće biti. Postoje motivi u Plave granice konkretno, koji će nastaviti more, svi smo se složili, tako da. Je, da, svi su to da, da, nekako... Zato je meni to tako zadovoljno. Čak je i radni naslov filma, dok smo razvijali projekat, bio Starac i reka. A nije ti Hemingway bio polazna inspiracija, nego ovo što si doživeo? Nije, Hemingway jeste bio tu deo procesa razvijanja projekta. Da, razvijanje narativa. Tako je, ali inicijalno je... taj zvuk koji je... Koji si doživan. Evo, ja ti poklanjam ovaj dinamičan urban roman, ti napiši komentare, ovo je mlada autorka, ovo je roman vrlo lako možda pretoči u film, pa eto neke skromne ideje od strane, video su knjige kreativne radionice Balkan. Yes. I, jel ti se dopadaju? Dopada mi se, da. Nisam još ništa čitao i birao na festivalu. Da, smo poklanjali. Da, nešto sam, ja još uvijek nisam jer sam... Imaćeš i u biblioteci u Gradištu, već i deo produkcije koje je upravo, evo sad krećemo da i fizički predam donaciju tamo, tako da, eto, to je poklonjeno Gradištancima, naš podnog doktora za ovu lepu atmosferu ovde, pa bit će prilike da komentarišemo i tu. Zato. Ivane, hvala ti, meni bilo zadovoljstvo i zato prijatno. Hvala.